Ja sam posebno zadovoljan zbog nečega što je dva puta ponovio u svom izlaganju komesar Verhelje danas, a to je da čekamo taj jesenji investicioni razvojni plan, ekonomski plan za ceo region. To je nešto što ceo Zapadni Balkan čeka i sa velikom pažnjom i sa ogromnim nadanjima pratit ćemo dešavanje u Briselu očekujući da možemo da dobijemo značajniju podršku. Ali ono što je za nas veoma važno, mi smo zadovoljni ukoliko Evropska unija na sebe i na svoje države članice potroši što više novca. Mi imamo gotovo 2/3 naše spoljno trgovinske razmene sa zemljama Evropske unije. Što su one jače, mi ćemo biti jači. Što brže ojačaju najsnažnije zemlje Evropske unije, ali i one manje snažne, utoliko ćemo i mi brže da ojačamo. Tako da svaki plan oporavka, svaki plan ulaganja u Evropsku uniju, u zemlje Evropske unije je snažan signal da i srpska ekonomija može ubrzano da jača i da možemo da prođemo sa neuporedivo manje problema od onoga što smo očekivali.